Ćao, ja sam Lazar i danas ću snimati Roblox. Vidite, sada idem na next map. Sada vidite, ove su neki sagradili i sada mi moramo da pobegnemo da nas nešto ne udari. Primjer, ono se ruši i mi moramo da... Nešto će da se ruši i mi moramo da pobegnemo. Ja sam inače dobar u tome, a sada ne znam. Odo ja u čošak. Vidi kako sam ja lepa, Anđela. Seo sam, pogledaj. Vidite vi ovog gospodina. Ćao, Cezare. Moram da begamo. Nemoj. Steću ovdje. I da vidimo šta će da se desi. Evo, ruši se svet. Begaj. Cezare, dete. Čekaj. Tornado, ne. Sunce ti kako me odnese. Ali živ sam. Nemam kosu. Ili imam možda. Ja ne vidim kosu. Ja sam ćelav. A ti i ti si ćelav. A vidi, ja sam... Sunce ti tornado. Hoće me odnese, begam ja. Vidite kakav tornado. Kako sam ja lep. Šta mu to radi? Ja će preživim izgleda. Drži brže tornado. Moram da pobegnem. Ne. Evo ga ovamo, evo ga. Dobro, čitajte, sad ću. Gdje će tornado sad? Moramo da pobegnem tornado. Pobedio sam! Vidite, Pinefall Lazar, to sam ja. I neki tamo su pobedili. Vidite, pobedničko ime. Sada ćemo igrati još neke mape. Ja mislim da je ovo ne. Možda next map, Raving. Vidite koliko ljudi je ovdje. Sad idemo gore. Bre, dete, pa popenji se gore. Pa jel shvataš ti u kojoj smo mi zabuni? Bre, dete, popenji se na pravo mjesto. Vidite kako me uplaši. Tako lijepo, popenjaš se. Kako je ovo, vidite, joj. Kako meni ovaj čovjek glupa. Dede, ovdje da mi nešto ne udari. Nešto me zvekilo. Po glavuđici. Hoću crknem. Ne smije ništa da mi udare. Mrtav sam. Da vidimo gdje su oni. Ja sam ovako stajao jednom i mogu sam da vidim svet. Sada ne vidim nigde. Da vidimo, nema, pa gdje je taj svijet, pa djeco, gdje? Nema ga. Idem ja gore. U slučaju da ih vidim ovako. Inače ovako. Ne vidim ih. Pazite sad, šta mislite, da li da padnem? Mislite, mogu da špionira nekog. Pozdrav za tebe. David. Evo ga tamo nešto. Da vidimo što je tamo.
će mi da padnemo sigurno, paš. Sada sam umro. Sviđa se stvari tamo. Pazite. Opa, sad imam kosu. Možda sam imam prije, ali ja nisam vidio. Koja je mapa? Neka sam treba. Ovaj je... Au. A ja... Jesam budno. Kukulele. Jeste vidjeli ovaj oblak? Ne! Pao sam. Ne mogu da verujem. O, da sam prvi, jesam, prvi sam pao. To me najviše nervira. Vidite? To me najviše nervira. I ovaj je umro. Super, sad nisam sam. Sramota živa. Ne mogu da verujem. I ovaj gest. Sad grmljavina. I ovo, ne mogu se popediti na stepenice. Vidite grmljavinu. Strašno. Što su ovdje nim? Gdje sam ja, majko? Kako? Valjda ja trebam da budem. Kad name piše. Nema se. Ti, ne stoj mi na glavi, jesi čuo? Da te premlatim ovdje. Idemo na još jednu mini igru. Samo da vidimo kad. Brži bre. Gdje je taj? Eno ga tamo, sam rekao. Tu se ruši. Udara grom. Au, šta je njih našlo? A ja propao dole. Mogu je grom da mu udari. Čovječe, bolje da... Ovaj pada dole. Vidite kako sam ja lep momak. Ali ja sam probao video. Juh. Čekaj da padnem, moram da padnem. Da mi energija bude veća. Mrš. Moram. Fort neki tamo. Šta je ovo? Dobro. Neki tamo svijet. Au, čoveče je tenak. Što bi neki rekli. Ja se vozim na tenku. Nem bez vede, begojim. Au, čoveče, ne gazi me. Ovako ću da stanem, pa vidim. A kako je ušla? Hoću ja da uđem ovdje. Voda, ne. Ne smijem da umrem. Ne smijem da umrem. Moram da pobegnem. A kako sam umro? Aj mi to reci. Ne mogu da verujem.
to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se ovaj video svideo i ako hoćete da nastavim da snimam ovakve videa, samo lajkujte i prijavite se na moj kanal. Ćao!